Prilično skroman početak veka kada je reč o medaljama predstavnika Srbije u kolektivnim sportovima na najvećim svetskim takmičenjima odužio se gotovo do 2013. Tada je drugu godinu u nizu osvojen dvocifren broj odličija u ovom veku. A u tom stilu i uz dodatno ubrzanje, taj trend je u olimpijskoj 2016. dosegao do tada rekordne 24 medalje. Pandemija virusa COVID-19 uticala je na to da 2020. Nije bila u znaku sporta, ali su je srpski reprezentativci odlično iskoristili da se pripreme za predstojeće izazove, zbog čega su rezultati u 2021. 2022. i tekućoj 2023. bili vrhunski. Jak si u sportu onoliko koliko ti je najjača, najslabija karika. Prema tome, bilo šta u tom lancu da je slabo, puca lanac i nema rezultate. Plovimo u dobrom pravcu i gospodin Gajić i ja smo treneri. Što se dugo nije desilo da dvojice ljudi na čelu organizacija budu treneri pa brže kapiramo neke stvari. Imamo veliku pomoć države, bez njih ne bi mogli ništa da uradimo, ali baš ništa. Dobro je što smo na, da kažemo, tu gde smo sada, mi bivši sportisti, baš bivši sportisti koji su nosioci nacionalnog priznanja i osvajači velikih medalja, dobili priliku da radimo u sportu jer znamo šta je najpotrebnije našim sportistima. Sportisti su oduvek bili među najboljim, ako ne i najbolji ambasadori svojih zemalja. Malo šta izuzev onih najvažnijih porodičnih događaja može doneti običnom čoveku tu dozu sreće i radosti. Kao kada omiljeni sportista postigne gol ili koš, osvoji poen ili bod, brzo istrči ili ispliva, daleko skoči ili baci. Ne odstupaju ni srpski sportisti od toga, naprotiv. Godinama unazad, peharima i medaljama sa najrazličitijih takmičenja uspevali su da obraduju naciju, a najveća slavlja uvek su sledila nakon odličja sa olimpijskih igara i svetskih i evropskih prvenstava. Iz godine u godinu čini se njihovi uspesi širom sveta sve su veći i veći, što se sigurno ne slučajno poklapa i sa sve boljim uslovima za rad u domovini. Ono što je nekada bilo nezamislivo, sada je realnost srpskog sporta. Apsolutno, država zadnje 10 godina, ja mogu to da vrlo relevantno kažem, nije bilo nikad kao sada. Država ulaže mnogo sredstava, prvenstveno u infrastrukturu sportsku, što se vidi. To ne može da se sakrije, jednostavno to se vidi i naša deca i budućnost imaju zaista perfektne uslove. Mogu da kažem jedne od boljih u Evropi što se tiče treninga. Prave se stadioni, mi ćemo u odbojci dobiti nacionalni centar, košarka svoje, borački sportovi, još malo ćemo da otvorimo gore multifunkcionalnu salu, dobit će i streljanju, napravit će i svoju streljanu, Košarkaški savez dobit će ono što je tražio. U vreme kada su aktuelni ministar sporta i predsednik Olimpijskog komiteta Srbije gradili trenerske karijere, stvari su bile znatno drugačije. Sa njima se slaže i aktuelni prvi čovek Sportskog saveza Srbije. Razlika u uslovima su nebo i zemlja, da kažem. Sale su bile oronule. Evo, košutnjak, ja se sećam košutnjaka kad sam bio ušao u reprezentaciju 2002. godine, seniorsku. Košutnjak je izgledao katastrofa. Ja imam i slike iz one stare teretane dole, što je bila bazen kad je bio razbijen od kugle, što su bacaži kugle vežbali u bazenu. Pa zatekao sam jednu zgradu, ne znam, nekog socijalističko-realističkog tipa, gde je na par mesta prokišnjavala, gde de facto nismo mogli da uđemo kad padne kiša unutra, gde su žene držale lavore gore u knjigovodstvu. Dakle, jednom užasnom stanju. Kad sam došao ovde, rekao sam da se svetla neće gasiti. I ne gase se. Naši sportisti, kad imamo velike akcije, sportske izazove, Evropske nedelje sporta, da ne govorimo o izboru sportiste godine u decembru,
26. će biti. Ne spavaju. Sportisti se najbolje snalaze na stazi, stadionu, u hali, teretani, bazenu ili streljani, jer jedino tamo do izražaja dolazi svaka kap njihovog prolivenog znoja. Njihov je zadatak da razmišljaju samo o obavezama na terenu, a sportske organizacije su tu da im obezbede neophodne uslove za rad. I sve ćemo učiniti. Saradnja, taj trougao, predsjedništvo, odnosno država, vlada, kako god hoćete, i ministarstvo i mi ovde je jako dobro, sve dobro funkcioniše. A može li bolje? Može. Da li pravimo greške? Pravimo. Ali moje pravilo je uvek bilo količinom uloženog rada ispravljamo eventualne greške. Najvažnija sporedna stvar u Srbiji još uvek je fudbal, a na tom polju u prethodnih 10 godina bilo je opipljivih pomaka, kako na klubskom, tako i na reprezentativnom nivou. Crvena zvezda i Partizan ostvarili su zapažene uspehe u Evrokupovima. Posle dužeg vremena u istoj sezoni mirisali evropsko proleće, a priliku da se pokažu iskoristili su Čukarički i TSC, kao prvi klubovi iz Srbije bez epiteta večiti, koji su predstavljali zemlju u grupnim fazama pod kapom Evropske fudbalske unije. Po uzoru na Mađarsku, koja je proteklih godina drastično uvećala ulaganja u fudbal, Srbija je napravila ozbiljne pomake na polju infrastrukture, koja je temelj daljeg rasta. Izgradnjom stadiona u Leskovcu, Loznici i Zaječaru načinjeni su konkretni koraci, a počeli su pripremni radovi i za dugo čekani nacionalni stadion u Surčinu, koji će biti završen do početka 2026. godine. Mi sad imamo u planu Niš, Dečaje potpuno rekonstruišemo u promenima, Kragujevac, Čekadača stadion, nacionalni stadion u Beogradu. Da li će nam od problema ostati, naravno da ćemo polako da radimo drugde, ali od problema će nam ostati Zvezda i Partizan. Da, baš mi je drago kad vidim ovako krasnu infrastrukturu i još nisam bio u ovom delu Srbije. Nisam puno još video, video sam samo iz aviona i auta i tako dalje, ali mi je baš drago da smo došli i drago mi je da i drugi delovi zemlje dobijaju pravu infrastrukturu. U objekat u Leskovcu uložene su 2,5 milijarde dinara. Zaječarska Kraljevica koštala je 3 milijarde i 300 miliona, a novi biser Loznice 3,5 milijarde. Stadioni u tri pomenuta grada trebalo bi da podignu fudbalsku svest u Jablaničkom, Mačvanskom i Zaječarskom okrugu. Ovo sad što je napravljeno, ova tri stadiona izgledaju fenomenalno. U planu je još nekoliko stadiona da se izgrade. Mislim da je to u smislu ne samo tih klubova koje igraju tamo, nego ta deca koja vide jedan takav stadion imaće veliku želju da nastave da treniraju, da budu tu na treningu, da se raduju, da dođu na jedan takav stadion i da treniraju. Vidite da su u planu još drugi stadioni. Ja sam kao predsednik pod brojem 2 stavio sebi da bi želeo da gledam i našu Superligu na takvim terenima. Normalno je, cela Evropa ima to. Imaju čak i ove siromašnije zemlje nego što su samo Francuska, Engleska, Italija, Španija. Ali da možemo da napravimo i da možda i da verujemo da će biti još takvih terena kao što su ova tri koja su sada napravljena i tu mora da se zahvalimo i našoj državi koja je to videla, koja je uočila šta, jer fudbal je popularna stvar, fudbal je sport koji se voli, koji se gleda, koji je ubedljivo najpopularniji na ovoj planeti. Srbija je takva zemlja da ima svojih talenata. Nikad se ne treba zanositi da smo prvaci sveta i odmah posle jednog malog uspeha da dižemo sebe u nebese ili malog neuspeha da se razočaramo. Kažem vam, verujem da se u Srbiji rađaju dobri igrači, da ima dosta dobrih talenata, treba im omogućiti maksimalne uslove za razvoj, a to vidim da je u interesu i sportskih klubova, a u interesu je države da se
fudbal kad je u pitanju podigne na još viši nivo. Kada je reč o reprezentaciji Srbije, prvi put od samostalnosti uspjela je da se plasira na dva uzastopna velika takmičenja. Rezultat je izostao na šampionatu sveta u Kataru, ali priliku za popravni izabranici Dragana Stojkovića imaće 2024. na Evropskom prvenstvu u Nemačkoj. Dok nacija čeka uspeh seniora, u prethodnoj deceniji mogla je da se raduje dostignućima mlađih selekcija. Sve je počelo 1. dana avgusta 2013. kada je reprezentacija do 19 godina u Litvaniji postala prvak Evrope. Prošlo je tih 10 godina, ali evo i sada se naježim kad pomislim na te divne trenutke u našim životima, u našim karijerama. Sigurno, da kažem, uraditi nešto za svoju zemlju i postići jedan takav uspeh. Biti prvi koji smo, da kažem, u novoj istoriji Srbije doneli zlato ovoj zemlji je svakako za ponos i za jedno veliko poštovanje. Tako da, sigurno da sam ponosan pre svega na to što smo radili tada u Litvani. Odraz svega toga, tog zlata koje smo doneli u Srbiju, prvog zlata, kažem, je to da danas u A-reprezentaciji imamo 6-7 igrača iz te generacije koji su danas i nosioci. I to je potvrda u stvari tog zlata, nosioci igre naše A-reprezentacije. Srbija je u grupi bila bolja od Turske i Gruzije, a remizirala je sa Francuskom, pa je sa osvojenih 7 bodova izborila mesto u polufinalu. Tamo je nakon boljeg izvođenja 11-teraca bila bolja od Portugala. Meč za trofej odigrala je protiv poznanika iz grupe, selekcije Francuske. Teško je opisati sve te emocije. Evo ja kažem, sad mi navire sve to, ali to je jedan od najljepših trenutaka sigurno u mom životu i barem sportskom. Stvarno jedan fenomenalan osjećaj. Dovesti Srbiju negde na krov Evrope i osvojiti tako nešto, mislim da je jedan posebna stvar. I stvarno jedna velika emocija pre svega i radost koju smo ostali u tom trenutku. Jer je utakmica bila neizvesna do samog kraja. Dobili smo, sećate se, 1-0. Strelac jedinog pogotka u finalu bio je Andrija Luković, koji je srpsku goleadu u Litvaniji i otvorio u grupnoj fazi protiv Turske. Negde u mom životu taj neki broj 11 je mnogo bitan. A Luković je tada otvorio to evropsko prvenstvo sa prvim golom i zatvorio ga sa tim zadnjim golom protiv Francuske. Tako da, kažem, eto, jedna velika emocija, sigurno i ponos pre svega što smo, da kažem, doneli Srbiji. To je jedno veliko zlato. Najveći broj reprezentativaca koji su nastupili u Litvani dve godine kasnije igrao je na šampionatu sveta za igrače do 20 godina na Novom Zelandu. Srbija se baš tamo 20. juna 2015. popela na krov sveta i u najpopularnijoj igri na planeti. 4, 3, 2, 1. Srbija je prvak sveta! Srbija je prvak sveta u fudbalu! Uvijek si isto osjećaj kad gledam na Euro, ovaj. Sam plasman na planetarnu smotru za fudbalere do 20 godina predstavljao je uspeh za sebe, ali se izabranici Veljka Paunovića nisu time zadovoljili. Iako su u prvom meču grupne faze poraženi od Urugvaja, podigli su nivo forme i sa dve pobede obezbedili mesto u nokaut fazi, tokom koje su igrali produžetke u sve 4 utakmice. Imali smo sjajnu atmosferu, pobednički mentalitet i na kraju krajeva imali smo sjajnog trenera i sjajan stručni štab. I to je nešto što nas je vodilo kroz celo to svetsko prvenstvo i naravno na kraju atmosfera je po meni najzaslužnija, jer u tom trenutku mislim da po kvalitetu možda nismo bili ni u 5, 6, 7 reprezentacija, ali jednostavno verovanje, pobednički mentalitet, karakter, sve to nas je negde na kraju dovelo do neverovatnog uspeha. Rival u borbi za trofej bila je selekcija Brazila. Mandić i Andreas Pereira su meč odveli u produžetke, pre nego što je u 118. minutu Maksimović rešio pitanje pobednika. Slavlje je moglo da počne i suze su bile okej. Nisam neko ko voli da priča o tome i da potencira, ali jednostavno ja to uvek kažem, tako se desilo spontano i nisam imao ni pojma da kamera to može da snimi. Jednostavno, u trenutku mi je prošlo kroz glavu sve, celo detinjstvo i sve ono što se događalo pre toga, ceo taj turnir. Jedva čekam da mi sin malo poraste i da mu jednog dana pokazujem te slike i snimke sa svetskog prvenstva i mislim da će sigurno biti ponosan da li se bavio futbolom ili ne bavio. Mislim da su te stvari koje će sigurno ostati i obeležiti moj život do kraja života.
Košarkaši su u prethodnoj deceniji osvojili 4 srebrne medalje, 2 puta na Mundo basketu i po jednom na Evropskom prvenstvu i olimpijskim igrama, što samo potvrđuje tezu da je Srbija zemlja košarke. Kao što navijači u liku Bogdana Bogdanovića ili Alekse Avramovića imaju omiljene junake, tako i nekadašnji heroji nacije imaju medalje koje su im draže od drugih. Verovatno je to 2016. i olimpijske igre u Riju, u Brazilu, kada su i muška i ženska selekcija osvojile medalju, muškarci srebro, a devojke bronzu. Jedan od heroja nedavno završenog Mundo basketa je košarkač Partizana Aleksa Avramović, koji je i tekako svestan da je postao miljenik nacije. Svaki dan razmišljam o tome kakav smo uspeh napravili i kakve smo ekipe ostavili za sebe. Stvarno sam mnogo srećan i uvek normalno je bilo da posle toga dođe do nekog malo emotivnog pražnjenja, jer tako velike emocije da se zadese u tako kratkom periodu, a svi znate koliko ja, ne samo ja, nego svi mi volimo reprezentaciju, svi koji smo bili tamo, i koliko je to za nas nešto, kažem, sveto Tako da, kažem šta, mislim, ostvarenje svih mojih životnih snova se desio u ovome, ali naravno tu neću se zaustaviti, ne samo ja, nego ni jedan od ovih momaka. Mi imamo, što se tiče reprezentacije, neke velike stvari koje nas čekaju u budućnosti i verujte mi, znamo koliko ćemo tu da grizemo i koliko ćemo biti gladni i željni da obradujemo još jednom naš narod, jer stvarno znamo koliko im je to bilo jedna dobra emocija se desila celoj Srbiji, tako da mi ćemo sve dati od sebe da to bude opet. Organizator igre reprezentacije Srbije je emotivan na parketu, ali i van njega, i uvek je u službi tima. Bilo da je reč o finalu svetskog prvenstva ili o kvalifikacijama za velika takmičenja. Debitovao je 2018. godine protiv Austrije i odmah doneo pobedu nacionalnom timu. To je Bog tako hteo i zahvalan sam mu na tome. Hvala Saletu puno što me stavio u igru i u vatru. I uvek sam voleo tu odgovornost i te velike utakmice, a pogotovo te utakmice sa reprezentacijom. To sam mnogo puta apostrofirao. Sada, jednostavno, kako su se posle odlazili treneri Sale i Igor, i sad je tu Svetislav Pešić, sa svima sam imao generalno vrhunski odnos i vrhunsku komunikaciju, sa svima apsolutno mi je čast bila da sarađujem i trenutno sarađivati. Tako da, kažem, jedna počastvovana, svako ko osjeća imalo rodoljuba u sebi i ko voli svoj narod i svoju zemlju i svoje ljude, svoju državu, mislim da je moj san da igra za reprezentaciju. Rezultati na parketu su vidljivi golim okom i to je nešto na što je čitava Srbija ponosna, ali rad u Košarkaškom savezu Srbije takođe nije zanemarljiv, kao i ono što se dešava iza kulisa u samoj pripremi za velika takmičenja. Menjaju se samo, na neki način, uloge, menjaju se samo sportisti, menjaju se samo vrsta takmičenja, ali je jako, jako bitno da je savez stabilan, da ima jasnu ideju, pre svega da je neko rukovodstvo ima i znanje i kvalitet i na neki način neki kontinuitet, da imaš jednog selektora koji je tu stabilan dugi niz godina i tako dalje. To je jedan kompleksan proces, ali Košarkaški savez ima dovoljno iskustva i zna šta radi. Kada su u pitanju dame, žetva medalja na velikim takmičenjima počela je leta 2015. u Budimpešti. Tada su izabranice Marine Maljković postale prvakinje Evrope. U razmaku od 6 godina osvojile su 2 evropske titule i 1 bronzu, dok su na olimpijskim igrama 2 puta bile učesnice polufinala i jednom se našle na 3. stepeniku pobedničkog postolja. Tada kada gledam unazad, meni je i dalje nerealno, jer ja i tad sam to tvrdila, ja nisam imala očekivanja za tako veliki neki uspeh, ali zaista je onako jedna mala sportska bajka po meni, dokaz kako se jedna mala zemlja maltene nijotkuda pojavljuje bez možda resursa, bez baze, bez nekih mogućnosti koje imaju drugi konglomerati u svetu košarke ili barem ženske košarke u Evropi, i onako pružila, ja mislim,
pokazatelj kako to je moguće u Evropi. Imamo zaista, ja mislim, posle toga primjera nekoliko zemalja koje su onako male po populaciji, male po kapacitetima, ostvarile su zapažene rezultate i dokazali smo da je sve moguće, da zaista onako čuda se dešavaju ako veruješ u njih i radiš. Na igrama u Riju 2016. reprezentativke Srbije počele su takmičenje sa 3 poraza, a onda smogle snage za seriju pobjeda. Onu ključnu ostvarile su u četvrtfinalu protiv Australijanki, koje su osvajale medalje na prethodnih 5 olimpijskih turnira. Kada se lomilo, kada su nas svi otpisali, prvenstveno u toj utakmici sa Australijom u četvrtfinalu, mi smo odigrale ono, ne bih rekla ni iznad očekivanja, mi smo odigrale ono naše u smislu imao si zadatke, ispunio si zadatke, nijedna ničija lopta nije bila da je mi nismo osvojile, niko nije izašao posle te utakmice da ga sve nije bolelo, da nije dao sve od sebe i mislim da je ono, na kraju si mogao da kažeš kao uradio sam nešto što ja mislim niko nije verovao u tom trenutku sem nas kada se videlo da idemo na Australiju. U polufinalu je usledio poraz od Španije, a u utakmici za treće mesto pobeda nad Francuskom, kao u finalu Eurobasketa godinu ranije. Bila je onako utakmica prvo poluvreme na mišiće, gde nekako posle poluvremena gde je i Marinina reakcija bila tipična za nju, održala je jedan govor koji je malo onako bio drugačiji, pa da se je verovatno i razdrmao. A onda i naša reakcija na taj njen odnos prema nama je doprineo do toga da je ono, u drugom poluvremenu izašla maltene druga ekipa na teren i da smo dosta onako rutinski došli do toje medalje. I sada kada vraćaš film, ono, da ti pričaš o jednoj ekipi koja prvi put učestvuje na olimpijadi i dođe i iz prve osvoji medalju, što ipak u ekipnim sportovima je dosta malo drugačiji put nego kod individualaca. Mislim da je to zaista jedna ovako posebna priča i, kažem, ono, dala je toj našoj generaciji jednu zaista posebnu dimenziju kada znaš da si obezbedio olimpijsku medalju, što je ipak nešto što je san svih sportista uopšte otići tamo, a kamoli da iz prve se vratiš sa medaljom. Prvenstvo Evrope na domaćem terenu 2019. odvijalo se besprekorno do polufinala i novog poraza od Španije. Bronza je osvojena u egzibicionoj partiji protiv Velike Britanije, a dve godine kasnije usledio je povratak Srbije na kontinentalni tron. Generacija koju je u teškim uslovima znalački vodila Marina Maljković postala je homogenija nego ikad. Mislim da je Evropsko prvenstvo u Valenciji 2021. i ta titula Evropskog prvaka zaista, mislim, posebna je, jer govorimo o takmičenju u jeku korone, gde onako tim sa nekim malo ipak i novim licima, podmlađenim, je bukvalno ono, 15 dana sam sa sobom, ti nemaš kontakta ni sa kim drugim, mi smo usmerene više nego ikada jedna na drugu i znači bukvalno da to nije funkcionisalo kako treba ili da je samo jedna karika dala sebi za pravo da to naruši, pitanje je da li dođeš do uspeha. Deluje da zaista smo uspele na tom prvenstvu da zaokružimo, barem što se ti tiče evropskih takmičenja, priču te generacije, ono, osvojivši zlato i pobedivši sve glavne konkurente za taj period. Sa ovog šampionata na kojem su u samoj završnici savladane Belgija i Francuska, posebno će se pamtiti pobeda nad Španijom u četvrtfinalu. Domaća selekcija je uz naklonost sudija izbegla poraz posle 40 minuta, a onda su srpske košarkašice dobile produžetak 9-2 i nastavile put ka tituli. Ja sam i tad u šali rekla i sad da nas, pogotovo mislim kao Srbe, kakav imamo karakter i mentalitet, da čovek nikada ne treba da razljuti, jer onda piše ti se samo još gore i loše. Basket 3x3 postao je planetarno popularan najviše zahvaljujući srpskim igračima, koji godinama unazad osvajaju medalje gde god se pojave. U Srbiji se igra na betonu razvijela kroz decenije i baš su tu basketaši videli šansu za svakodnevna mala slavlja. Karakter pobednika sačuvali su do današnjih dana, zbog čega je srpska košarkaška 3x3 reprezentacija najuspešnija u ovom mladom sportu svih vremena. Bio je turnir na Adi koji ko osvoji turnir na Adi ide kao na svetsko prvenstvo u Moskvu, na taj Moskov Open. I ja sam mislio u tom trenutku da je svaki turnir u basketu svetsko prvenstvo. A to u Moskvi je u stvari bilo svetsko klubsko prvenstvo, da je iz Lupiću sad 10 država, najbolja ekipa ode na taj turnir i da se održava kao jak turnir.
Tako da nisam ja to shvatio toliko ozbiljno, zato što mislio da je svaki turnir svetsko prvenstvo. I tako 2014. kad su oni mene zvali da igram svetsko prvenstvo, kao žira svetsko prvenstvo, ja kao hoću, a kontan, svaki turnir je svetsko. I onda kad sam došao tamo, sam tek video koliko je to fenomenalno i da je to sve reprezentacije i da je to bilo pravo svetsko prvenstvo. Srpski basketaši su šest puta bili na krovu sveta, u pet navrata bili su najbolji u Evropi, a imaju i po jednu srebrnu medalju sa planetarnog i kontinentalnog takmičenja. Poslednje svetsko zlato osvojili su u Beču juna 2023. godine. Bilo je 1000 ljudi, 2000 ljudi je bilo ispred terena, nisu mogli da uđu, sve Srbi. A finale, šta da kažem, jednom smo već pobedili Ameriku u finalu 2016. i to je od uvijek bio san. Finale svetskog prvenstva u košarci i basketu protiv Amerike i neverovatno ispalo. 19-15 smo gubili, stvarno nismo odustali, verovali smo da možemo stignemo, ubacili smo dve trojke. Njima je izašla ona patra. Ja mislim da se u futbolu gleda da bi bio go. Prešla lopta više ušla nego što nije ušla. Znam da sam, da imam šutno, sam krenuo na skok i da sam zasto ušla. I vidim, izlazi, mislim čak da sam napravio faul na skoku, odišla lopta, wow, naša lopta, niko ništa nije svirao, odlično. Znaš šta mi je ostalo upamćeno? Pred izlazak iz tunela na teren, kad krenuli da mi izlazimo napolje, Srbija i to, kreće ludilo tamo. Kreću da lupaju svi, da li sedišta, da li počinju da skaču, trese se cela ona konstrukcija, pošto je teren se napravi na toj konstrukciji, tribine, sve. Sve se trese, mi gledamo, će se srušiti na nas. I taj osjećaj je neverovatan, počnemo samo svi jednom da se smijemo i da se ježimo i kažemo ljudi, ma dajte da uživamo, da pocepamo, ovo mora se osvoji, baš je bilo uživanje, prelepo. Olimpijske igre su vrhunac karijere svakog sportiste, a takmičenje u Tokiju i pored osvojene medalje donelo je tužnu emociju srpskim basketašima. Toliko sam bio prazan, razočaran, ceo svet mi se srušio, ono ne... Pokušao sam da nađem ono nešto da me vrati u život u tom momentu. Bukvalno, sedeli smo sad vremena, niko nije progovarao, svi smo gledali u pod, svi smo bili onako potpuno prazni. I onda, mislim da smo za jedno dva i po tri sata igrali utakmicu za treće mesto. Gde smo onda posle jedno sat i po vremena kao ljudi, ok, o ovome ćemo pričati posle. Jako je bitno da se osvoji medalja, ipak su olimpijske igre. Nekako smo se fokusirali na tu utakmicu treće mesto, osvojimo bronzu, ali taj osjećaj pred kraj basketa, kad smo videli da je gotovo i kad je to bilo gotovo, taj osjećaj ne želim nikom i ne želim više nikada ga osetim. Kada se u obzir uzmu rezultati svih nacionalnih selekcija u poslednjih deseta godina, ženska odbojkaška se s pravom može smatrati najuspešnijom u prilično žestokoj konkurenciji. Od 2013. odbojkaši su na najvećim svetskim takmičenjima osvojili 5, a odbojkašice čak 13 odličija. U odbojci sezona nacionalnih timova traje punih 5 meseci, što je čini jedinstvenom, ali i stavlja savez pred velika finansijska iskušenja. Kad smo preuzeli savez 2016. godine, mi smo zatekli dug od 1.583.000 evra duga samo za medalje. Samo za medalje, ne za hotele, ne za plate, samo za medalje. Jer nikom ništa nije bilo isplaćivano. I apsolutno nije demagogija sa ovog mesta da hvalim ja državu i predsednika države i tako dalje. Znači, mi smo uspeli kao novo rukovodstvo Saveza da ispeglamo nekih 600.000 i onda sam ja otišao kod predsednika na pitanje šta mi treba. Rekao sam, voleo bih da budem predsednik Saveza, da ne dugujem više ništa igračima i trenerima. Koliko treba? Treba 1.000.000 evra još. Isplatili smo sve stare dugove i u budućnosti sve premije koje dobijaju za Ligu nacija, za evropska, za svetska prvenstva, plus premije koje daje država, plus nacionalna priznanja. Sve plaćamo igračima i trenerima. Dame su znale da zablistaju i ranije, ali su od srebra na igrama u Rio de Janeiro 2016. definitivno postale neizostavni deo svetske elite. Narednih godina su po dva puta bile najbolje u Evropi i svetu. U još dva navrata bile su vice šampionke starog kontinenta, dok su u Tokiju osvojile olimpijsku bronzu. Ja nekako tek sada sa ove distance kad sam prestala da igram mogu da osvestim koja je težina i
kakve smo rezultate pravili i koliko je to bilo veliko. Tek sada to počinje da dobija neku težinu, ali prosto dok sam igrala nisam toga svesna bila i to se nekako ređalo jedno za drugim i uživale smo i nekako se ne osvrćeš u samom momentu na taj jedan rezultat jer odmah dolazi nešto drugo, nešto još bitnije, nešto još važnije. Tako da tek sada mogu da sagledam koliko je to veliko. Zajedništvo je ono što je pratilo tu generaciju, pa ne čudi što je ona jedna od najuspešnijih u istoriji srpskog sporta. Svetsko prvenstvo 2018. godine, kad smo zlato osvojile, ne znam, nekako mi ima najveću težinu. Ne samo zato što je svetsko zlato, ok, to je prva stvar, ali ima mi težinu zato što ga pamtim po jako lepoj emociji, zato što smo u tom Japanu uživale, zato što je sve nekako išlo lako, sve je bilo onako kako smo zamislili kako treba da bude. Nova generacija srpskih odbojkaša je posle bronza na Evropskom prvenstvu u Kopenhagenu 2013. prvo veliko finale odigrala na finalnom turniru Svetske lige u Rio de Janeiro dve godine kasnije. Na putu do završnog meča u kojem je poražena od Francuske, stajala joj je moćna selekcija Sjedinjenih Američkih Država. Mislim da su oni vodili 8-5 u petom setu, da se desilo na napad Atanasijevića, Anderson je izblokirao njega i bukvalno nam je mahnuo kao doviđenje. Naš selektor je tražio challenge, na challenge-u se videlo da se Anderson upetao u tom trenutku i nekako je krenula euforija sa naše strane, prvo sa klupe, naši momci koji su isto bili na klupi, malobrojni navijači naši na tribinama i nekako smo osetili da možemo da okrenemo taj meč i to se na kraju i desilo. Ostalo je samo da im mahnemo na kraju i ušli smo u finale. Srebro iz Rija pozlaćeno je u Svetskoj ligi naredne godine u Krakovu, gde je 2017. osvojena još jedna medalja. Do evropske bronze stiglo se preko Belgijanaca. Sećam se da je na 2-1 Dragan Stanković u tom trenutku Gaginas je okupio na 2-1 za njih i rekao, momci, ovo je moja poslednja utakmica, ja mislim, volio bih da završim sa medaljom. Tako da, dao nam je motiv više i mislim da smo na kraju uspjeli nekako da izađemo iz te utakmice kao pobednici i mogu da kažem da je to možda jedna od najtežih mojih utakmica dok sam bio u reprezentaciji. I evropska bronza je dobila zlatni sjaj 2019. u parijskom Bercyju nakon trijumfa nad Slovenijom, ali je ključna utakmica odigrana u polufinalu sa domaćinom. Bio je minut ćutanja njihovom bivšem predsjedniku Jacques Chiracu i naši navijači koje su organizatori utakmice stavili negde tamo u pubarnik, da kažem. Bilo je par zvižduka s te strane i onda oni su se nekako uvredili, krenuli su nas da vređaju, da zvižde. Eto, u tom trenutku, ja sad se naježim kad se toga setim i nekako smo se svi pogledali u fazonu, ne možemo da izgubimo ovu utakmicu. Srbija je te 2019. imala šampiona Evrope u obe konkurencije, a dame su dve godine kasnije opet igrale u finalu. Sudbina je htela da se jedna reprezentativna karijera završi pred domaćom publikom sa evropskim srebrom oko vrata. Nema lepšeg osjećaja nego igrati pred svojom publikom u Beogradu i tu su svi nekako kao da si svoj na svome, ne znam. Lakše je igrati pred ljudima koji su tvoji, koji te podržavaju, koji dolaze zbog nas, pogotovo što je bilo u areni, ogromna sala, ogroman broj ljudi. Potpuno drugačija emocija i mogu slobodno da kažem jedno od najlepših takmičenja. Igrati pred svojim navijačima je jedno, a mahnuti im sa balkona Skupštine grada Beograda nešto sasvim drugo. Ipak obe ove stvari povezuje jaka emocija. Joj, taj balkon je stvarno posebna priča i prosto ta emocija je stvarno ne može rečima da se opiše. To mora stvarno da se doživi, ali sećam se da sam svaki put imala tremu samo da nešto ne pričam pred onoliko ljudi i da ne moram da filozofiram nešto jer je stvarno dosta naroda bilo i hvala im na tome i drago mi je što smo ih usrećile, ali taj sam osjećaj kad se izađe gore je
Ja se izgubim skroz. Ne znam više nikako se zovem, a kamo li da pričam nešto. Devojke će na tom istom balkonu možda biti i posle igara u Parizu. A da bi muškarci mogli tome da se nadaju, moraju se prvo plasirati. Da bi to ostvarili, neophodno je da beleže dobre rezultate u Ligi nacija. A u Savezu čine sve da se završni turnir ovog takmičenja krajem juna 2024. odigra u Beogradu. Muškarcima je sigurno malo teža situacija, jer jednostavno oni moraju da tempiraju formu za Ligu nacija, jer nismo još izborili vizu za Pariz. Ja se nadam da ćemo tome da uspemo i posle završnog turnira Lige nacije nema puno vremena da se prilagodimo situaciji, da kažemo, i odlasku u olimpijske igre. Mi kao Savez daćemo sve od sebe da se to ostvari. Dobit ćemo i sigurno i pomoć države. Ja se nadam da postoji ono neki pozitivan signal iz Svetske federacije da posle par godina ponovo da organizujemo taj turnir. Tada je to bila Svetska liga, sad se malo drugačijeg formata i drugog naziva. Sadašnjost je definitivno bolja u ženskoj konkurenciji, ali bi budućnost mogla da bude izuzetna i kod muškaraca, jer će sve biti mnogo lakše kada Srbija dobije nacionalni odbojkaški centar. Pa mogu da kažem da smo imali istorijski moment ovog leta, kada je gospodin Gajić, ministar sporta, uz prisustvo premijerke Brnabić, zvanično otvorio radove na našem nacionalnom centru. Tada smo čuli obećanje da će biti gotovo u roku dve i po godine. Znači, treba da bude krajem 2025. predato na korišćenje. Centar će da ima preko 20.000 kvadrata. Imaćemo tri terena za odbojku. Predviđeno je i teren za beach volley, odnosno odbojka na pesku. Tu su još dodatni sadržaj, kao što su smeštajni kapaciteti, oko 70 soba treba da bude u funkciji, restoran, veliki parking i mislim da će biti pravi centar u regionu. Već imamo puno nagoveštaja da neki reprezentacije bi htjeli da dođu tu da odradimo zajedničke pripreme i da odigramo puno utakmica. Odbojkaši i odbojkašice su dakle već porodica, a vrlo brzo dobit će i svoj dom. Porodična atmosfera u timu odavno već karakteriše i vaterpoliste, u čemu možda i leži tajna njihovih vrhunskih rezultata u protekloj deceniji. Ono što je izdvajalo, ajde da kažemo, nas kao generaciju, jeste sve te godine zajedništvo i verovatno vreme koje smo proveli zajedno. Manje više smo provodili više vremena u reprezentaciji i po klubovima ovako zajedno nego sa porodicama u kući. Bajkovita priča najuspešnije srpske kolektivne selekcije za sada kulminirala je leta 2021. godine. Vaterpolo reprezentacija je u Tokiju odbranila olimpijsko zlato osvojeno 5 godina ranije i potvrdila apsolutnu dominaciju u tom sportu u protekloj deceniji. Deki Savić, ja sam se da je rekao da se ne brinemo, da ćemo mi opet igrati sa njima i da će rezultat biti drugačiji. Srbija je olimpijske igre počela upravo tim porazom od Španije, a nakon toga izgubila je od Hrvatske, pa situacija nije bila idealna. Shodno tome, protivnik je na startu nokaut runde bio aktuelni svetski prvak Italija. Preko Italije došlo je do ostvarenja jasne vizije selektora Dejana Savića da će Španci ponovo doći na noge i da će skor na kraju biti drugačiji. Ali kao i na startu, ni ovde nije prošlo bez problema. Tada najviše zahvaljujući sudiji Aleksandrescu i sporno priznatom golu Špancima. Mislim da je to bio prelomni moment, taj breaking point za našu ekipu i od tog trenutka kreće jednostavno poznati unikatni srpski inat i jednostavno nešto što nismo želeli da damo nikome, jer stvarno na pravi Boga mi smo izgubili tu utakmicu, a to svakako nismo želeli, sve ostalo naravno istorija. Spletom okolnosti, finale je bilo jednosmerna ulica i Grčka je lako savladana. Mi smo znali da više nismo u piku svojih karijera, većina nas, dok smo imali recimo ove mlađe koji su praktično u tim trenucima dosegnuli neki svoj maksimum i morali smo da ukomponujemo, znači, pre svega ono što mislim da je bitno se kaže, našu sujetu, naš ego, da spustimo, da svesni smo, da moramo se uklopimo u moć ove nove generacije i da njih iskoristimo maksimalno,
Deki je to definitivno prepoznao u svakom mogućem trenutku, ali ono što smo vidjeli da dok nismo praktično svi izgarali 100%, nismo mogli dođemo do rezultata. Ipak ova bajkovita priča iz srpskih bazena krenula je nešto ranije. Praktično od 2014. godine pa sve do olimpijskih igara, mi mislim da nismo imali jedan poraz. I pored nespornog kvaliteta i klubskih uspeha, Srbija od raspada Jugoslavije nije uspevala da dođe do željenog cilja, a to je olimpijsko zlato. Generacija predvođena Živkom Gocićem rešena je bila da tome stane na kraj. To je ekipa koja je shvatila da je taj kolektivni cilj i kolektivni interes mnogo veći od bilo kog ličnog i nekog manjeg cilja. Ta ekipa je imala u glavi to sve vreme. I svaki igrač koji je nastupao za tu ekipu, da li on bio jedan od ove trojice vodećih ili bio bilo ko drugi koji je igrao mesec dana, godinu dana, dve godine, tri godine zajedno s tom ekipom, je jednostavno morao da se ponaša na taj način i grupa je to tako formirala da je kolektivni interes, kolektivni cilj bio veći od bilo čega drugog. Ni olimpijske igre 2016. u Riju nisu počele sjajno, kao ni one u Tokiju. Pobeda, dva remija i poraz u grupi značili su da je Srbiji neophodan trijumf u poslednjem kolu protiv Japana ne bi li prošla dalje. Uz to protivnicima u drugoj grupi je postalo jasno da će Srbija biti četvrta, te su postojale vidljive kalkulacije i neočekivani porazi. Kao i obično, to je donelo samo dodatnu motivaciju. Loše igre, pritisak i strah od krajnjeg neuspeha, veliki motiv i velika neka pozitivni naboj kada saznajemo da drugi i tekako se plaše da igraju protiv nas. Tada, kao i mnogo puta do tog trenutka, kafana je spasila nacionalni tim Srbije, improvizovana u hotelskoj sobi, ali sa dobro poznatom namenom. Šumadijski orah je kultno jedno mesto i Šumadijski orah nije postojao samo u Riju, ali u Riju i tekako postojao i ja se nadam da postoji i dan danas. Je to jedan ugostiteljski objekat, ako tako možemo ga nazvajemo, gde su dešavale i lepe i manje lepe stvari, ali se definitivno tu crpila jedna dodatna pozitivna energija za predstojeće borbe, odnosno da se u Šumadijskom orahu lečila tuga kada su se dešavali ti nepredviđeni porazi ili eventualno porazi. I ne samo porazi, već i neke dnevne frustracije, dnevni neki neuspesi, loši treninzi, eventualno neke nesuglasice unutar ekipe ili sa stručnim štabom. Tako da sigurno da je Šumadijski orah imao mnogo bitnu ulogu za sve ovo što sam naveo malo pre. Oni koji su bežali od Srbije do nje su morali doći u finalu. Mi smo znali da smo bolji, da ćemo da pobedimo, a Hrvati su to znali mnogo bolje nego što mi znamo. Dovoljno nam je bio poraz Hrvatske od Francuske u toj grupnoj fazi i izbegavanje nas kao protivnika u četvrtfinalu nam je bio dovoljan motiv i dovoljna poruka, jasna poruka da oni nemaju šta da traže u toj utakmici. Sigurno da će ekipa Hrvatske i neko iz te ekipe danas da kaže kao nije to tako, to uopšte nije bilo tako, ali ja ću do kraja života imati taj osjećaj i ja sam siguran i uveren u to da su i oni i tekako vrlo dobro znali, a i mi, s druge strane, možda još bolje znali da u toj utakmici će igrati samo jedna ekipa. Uspeha verovatno ne bi bilo i bez dobrog rada Saveza. Svakako država poslednjih godina ulaže sve više u vaterpolo sport, pogotovo je tu pomoć koja se daje klubovima, koja je od velike važnosti, zato što su nam klubovi stup. I to je počelo od kada je predsednik Aleksandar Vučić to uveo za, ne samo za vaterpolo, nego za sve ostale male sportove, koji računa koji smo mi, to su i rukomet i odbojka. Savez isto funkcioniše odlično, nema nikakvih problema. Sve naše reprezentativne selekcije, što muške, što ženske, imaju dovoljno za pripreme i odlazak na velika takmičenja i to je nama najvažnije da možemo da nastavimo gde smo, da kažem, stali sa ovim našim legendama koje smo otišli.
Ipak i pored uspeha, rezultata i sjajnih individualaca, određene stvari u srpskom vaterpolu mogu biti i bolje. Sa infrastrukturom tu imamo problem. Za poslednji bazen u Olimpijski u Beogradu se napravio 1979. godine. I to je stvar koja bi trebala da se poboljša sigurno, pogotovo u Beogradu. Jer imamo problem, imamo dosta klubova, dosta dece koja treniraju vaterpolo, što u muškim selekcijama, što u ženskim, i potrebno je više bazena. Minimum još jedan, sigurno. Pogotovo što su bazeni jedno baza da se nauči da se pliva i sve, a pogotovo što je vaterpolo naš sport koji je trofejni. Rukomet je jedan od sportova koji se polako vraća na staze uspeha. Kontinuirano prisustvo reprezentativnih selekcija na velikim turnirima daje povoda da se buduća takmičenja očekuju sa nestrpljenjem i nadom da se možda može i do medalje. Da bi sutra bilo bolje, mora se znati presek trenutnog stanja posle turbulentnih godina, ali i pandemije COVID-19. 2020. godine, u vreme korone, naši klubovi su doveli veliku injekciju finansijsku od države. Nisu dobili to samo klubovi u rukometu, ali su dobili su klubovi u drugim sportovima, pre svega kolektivnim, i to je bio jedan veliki impuls i velika pomoć jednom broju klubova da se ne ugasi. Prema tome, jer je prijetila opasnost da će se jedan broj klubova ugasiti, pomoć su dobili oni najbolji, dobila su 64 kluba. Naredne godine, 2021. godine, ta pomoć je nastavljena. Rezultat te pomoći su i rezultati naših klubova na evropskoj sceni. To je za državu nije velika investicija, ali za rukomet je to bilo izuzetno, izuzetno značajno i brzo se vratilo. Osim klubova, pomoć je dobio i Savez. Imamo redovno finansiranje, finansiraju se programi. Imamo fenomenalnu saradnju sa Ministarstvom sporta. Sa gospodinom Gajićem se brzo dogovorimo, lako se razumemo, pre svega predsjednica i gospodin Gajić, jer su ljudi iz sporta i to je mnogo lakše. Dalje imamo podršku vlade Srbije i ono što je od najvećeg možda značaja, podršku predsjednika države koji voli sport, koji prepoznaje i koji je svestan da bez investiranja i finansijske podrške i klubovima i savezima jednostavno ne mogu da se ostvare vrhunski rezultati. Ja sam često u kontaktu sa kolegama iz drugih saveza, Slovenije, Hrvatske, Makedonije, Bosne. Oni su ljubomorni na nas. Koliko brigu i podršku pruža vlada Srbije i ministarstvo i predsjednik kad je u pitanju vrhunski sport u Srbiji. Najveći uspeh u prethodnih 10 godina predstavlja srebrno odličje rukometašica na svetskom prvenstvu, koje je organizovano u Srbiji pre tačno jedne decenije. Mi kad smo birali grupu, moja želja je bila da igramo u Nišu prvo, taj deo, prvi deo da igramo u Nišu, baš sa tom grupom i sa Brazilom. I sam znao da je Brazil jako, jako kvalitetan i da će biti jako teško i da će se on plasirati u samu završnicu. Normalno da je ta utakmica sa Korejom je bila presudna, ali čudo je bilo i posle toga sa Norveškom, gde sam ja opet sa svojim stručnim štabom, kad smo analizirali, kad smo pravili strategiju, ja sam želeo da nikako ne igramo sa Norveškom u polufinalu i finalu, jer sam znao, oni su tek prošle godine prvi put izgubili finalnu utakmicu, pre toga nikad i posle toga nikad. Znači, nisu izgubili na finalu. Ja nisam gledao posle toga nikad utakmicu finalnu, evo 10 godina je prošlo. Nisam mogao, jer sam stvarno želeo, mislim da sam bio jako tužan. Svaka od igračica dala je nemerljiv doprinos osvajanju srebrne medalje u Beogradskoj areni. A čini se da je neophodno samopouzdanje na putu ka pobedničkom postolju ključno ojačano pobedom u osmini finala nad Južnom Korejom. Tek posle mi je dolazilo do mozga onako informacija
šta bi bilo kad bi bilo, jel, da nisam dala taj gol, da smo ušli u produžetke, da je bilo nerešeno da smo ušli u produžetke. Srce igra uvek kad se igra za Srbiju. Nema, znači, onog momenta kad izađeš na teren i kad čuješ himnu, čuješ navijače, čuješ našu himnu, nema šta, to je srce. A taktika, naravno, mislim, bez taktike i bez znanja tog rukometnog, ne, nismo mogli nikog ni da pobedimo. Nekako imam utisak da naše srebro sija kao zlato. Dale smo sve od sebe u tim momentima. Ceo taj turnir, u stvari, smo se borile od prve utakmice do poslednje i poslednjih 2-3 godine naših života u tom periodu i karijera posvetili smo tom cilju, odnosno medalji na svetskom prvenstvu. Velike pobede su iza Srbije, a da bi se vreme slavlja vratilo, neophodno je da se još više i bolje radi. Ono što ćemo mi da pružimo, to je da se pre svega bolje organizujemo, da poboljšamo rad sa mladima još iz tih pionirskih i kadetskih dana, jer kad vi tu napravite temelj kakav treba, kad vi tu decu osposobite, vi kasnije njima više ne trebate da objašnjavate radi čega treba nešto da rade, jer oni su već toga svesni, oni su posvećeni tome i taj naredni korak i naredni nivo će da bude daleko lakši i za njih i za stručnjake koji rade sa njima. Mi također vodimo računa o optimizaciji svih troškova i sa te strane, ponavljam, imamo razumevanje, imamo veliku podršku države i ministarstva i lokalnih samouprava i verujem da će u narednom periodu to da bude još više i da će da se unaprijedi i tako dalje. Sva naša iskustva mi i naše i probleme i lepe stvari delimo sa ministrom i sa njegovim saradnicima. Atletika je za razliku od rukometa u pravom procvatu. Sporadično se pojavi poneko na stazi ili u tehničkim disciplinama ko zasija zlatnim, srebrnim ili bronzanim sjajem, ali je samo jedna konstanta. Nekada Ivana Španovića, sada Ivana Vuleta. I deluje da će to biti još neko vreme, jer najboljoj srpskoj atletičarki svih vremena, koja je okačila oko vrata 8 zlatnih odličija sa 3 najveća planetarna takmičenja, još jedno zlato nedostaje, olimpijsko. Predstavljati Srbiju, svoju zemlju, grb, ispred svoje porodice, porodica je u tom momentu i tvoj tim sa kojim radiš i tvoj sport, na kraju i tvoj narod. I najlepša moguća stvar je da se ti na tom nekom takmičenju pojaviš. Ono što je naša dužnost jeste da na tom takmičenju budemo maksimalno spremni, uz malo sreće koja je, eto, kako se karte podele tog dana, neko ima više sreće, neko manje, ali ja sam, da kažem, vrlo ponosna na činjenicu da ću se u Parizu pojaviti peti put na olimpijskim igrama i ja se nadam da ću uspeti u zamisli koju imamo i na kojoj radimo, a to je da se domognem te poslednje zlatne medalje koja mi nedostaje i da to bude, eto, najlepši mogući završetak moje sportske karijere. Poslednja zlatna medalja osvojena je u prestonici Mađarske na svetskom prvenstvu, a do nje nije bilo ni malo lako doći. Takmičim se od svoje 15. godine. Sa 15. godine sam prvi put otišla na svetsko juniorsko prvenstvo i konačno sam uspela da postanem i svetska prvakinja na otvorenom. Činjenica tada sam to uspela sa 33 godine i da sam uspela da na tom istom takmičenju u jakoj konkurenciji pomerim i svoj lični nacionalni rekord je stvarno nešto što mogli smo mi da se nadamo, ali je naravno uvek pitanje trenutne inspiracije, mogućnosti, okolnosti, vremenskih uslova i svega ostalog. Sve medalje su osvojene u određenim situacijama, pod određenim okolnostima, nekad dobrim, nekad lošim, ali jednostavno sve to me je skovalo da budem to što jesam i ovo Budimpešta je bila apsolutno potvrda tome. Atletičari imaju vrhunske uslove za rad ne samo u Beogradu, već i širom Srbije. Mislim da atletika nikad nije bila u boljoj poziciji nego sada. Ne pričam samo za narednih par godina, pričam za narednih 10 godina minimum. Tako da, ako se budemo držali stvari
kojih treba da se držimo uvek i da ne odstupamo od stvari koje treba uvek da su bitne. Mislim da ćemo imati mnogo, mnogo uspešnih i evropskih i svetskih i prvaka i osvajača medalje, tako da predstoji sigurno lep period. Danas to nije slučaj i nije problem. Znači, ti sada možeš konstantno da treniraš u, ajde kažem, idealnim uslovima tokom cele godine. I to je u stvari bila cela ideja da se naprave uslovi tako da ti tokom cele godine možeš da obavljaš svoje treninge, jer nasmar toga onda možeš i da planiraš sezonu. Bilo je mnogo teško ranije planirati bilo šta kada nisi imao jednostavno te osnovne uslove. Tako da opet kažem, mislim da možemo tek da računamo na dobre rezultate, jer sada konačno smo pokriveni što se tih stvari tiče. Da pohvale na račun srpske atletike nisu slučajne, pokazuju brojna priznanja zbog uspešno organizovanih velikih takmičenja u prethodnim godinama. Pa mi smo za ovih 10 godina izgradili preko 25 atletskih objekata. Izgradili smo 3 atletske dvorane, izgradili smo atletske stadione skoro u svakom gradu Srbije. Srbija se pokazala kao izvrstan organizator i Evropsko prvenstvo 2017. Moram pre toga da kažem da je bilo i Evropsko prvenstvo 2013. u krosu, pa Evropsko prvenstvo 2017. u dvorani, pa Svetsko prvenstvo ove godine, to jest prošle godine u dvorani u Beogradu. Sva 3 prvenstva su proglašena za najuspešnija prvenstva od kad su se pravila evropska i svetska takmičenja. Samim tim, mi smo na konto toga stekli vrlo dobru reputaciju dobrog organizatora i Srbija je stekla dobru reputaciju, znači dobrog domaćina. Pa smo dobili i organizaciju svetskog prvenstva u krosu sledeće godine. Takođe, država Srbija na čelu sa predsednikom omogućili su nam da dođemo i do nacionalnog stadiona koji treba da se gradi pored fudbalskog nacionalnog i samim tim steći će se uslovi da dovedemo evropsko prvenstvo na otvorenom, znači to je izuzetno veliko takmičenje 2027. i sa istim stadionom mi možemo da konkurišemo slobodno i za svetsko atletsko prvenstvo na otvorenom, koje posle svetskog, posle olimpijade i svetskog prvenstva u fudbalu sigurno najveće takmičenje na svetu. Srpski atletičari dobijaju finansijsku podršku od države veću nego ikada zbog kvalitetnih programa koji se sprovode već neko vreme. Svi naši atletičari, vrhunski atletičari su stipendirani, pokriveni su sa programom Ministarstva za omladinu i sport, pokriveni su sa programom Olimpijskog komiteta, pokriveni su sa stipendijama. Velimir Stjepanović je sinonim za srpsko plivanje u poslednjoj deceniji. Osvojio je 6 zlatnih medalja na mediteranskim igrama i bio evropski prvak u malim bazenima. Ali je svetlo svetske pozornice ipak skrenuo na sebe na prvenstvu starog kontinenta 2014. godine u Berlinu. To je bio ono prvi dan 400 crawl, ujutru sam ušao u kvalifikacije i sećam se da u te finale nije ušao ni Janik Anjel i Paul Biderman. I oni su promašili finale. Ja sam odmah tu video da imam veliku šansu da pobedim. I sećam se da je meni trener tadašnji rekao ono, samo hrabro kreni i bit će sve to u redu. I tako sam je uradio ja. Kad sam krenuo ti 400 crawl, bio sam dobrih, ja mislim, 3 ili 4 sekunde ispred na 200 metara i onda sam malo opustio 150 i onda poslednji 50 opet pojačao i bio prvak Evrope. Stjepanović se nije zadovoljio jednim, već je u Berlinu osvojio 2 zlata.
To mi dalo iskreno motivacije i samopouzdanje za sledeći dan za 200 kral, jel te? Kad su bili i Yannick Agnel, što je olimpijski prvak bio u Londonu 2012. a Paul Biderman, naravno, svetski prvak, olimpijski šampion, držač svetskog rekorda na 200 kraulu. I znao sam da ja mogu da se borim sa njima za tu medalju. I čak i tu sam Bidermana u Berlinu kao Nemac dobio za 200-tinke i to je nešto što nikad neću zaboraviti. Ništa u Berlinu nije bilo slučajno. Predan rad na kraju se višestruko isplatio. Svašta ti prođe kroz glavu, mislim, sav taj trening i trud što si uložio, da se to isplati u suštini, da si ti pokazao šta si ti radio iza sve ono što si radio prije. Mislim da je to ono nešto što mi je prolazilo kroz glavu i da sam uzeo dve zlatne medalje za Srbiju na evropskom prvenstvu, to je nešto isto. I to jutro sam imao 200 delfin i nisam prošao u polufinale, jer sam trebao da imam i polufinale i eventualno i možda još jednu medalju na to, ali nisam dobro otplivao i promašio sam za 300. polufinale. Jako sam bio besan i mislim da sam taj sav bes izbacio kad sam plivao i kad sam završio, onda sam možda i čak i razmislio bolje da nisam imao to, jer možda ako sam prošao na 200 delfinu, možda ne bi bio prvi, možda bi bio drugi, ne bi imao taj dodatni inat da dobijem tu trku. Tokom prethodnih 10 godina srpski strelci ostvarivali su odlične rezultate i donosili medalje sa najvećih svetskih takmičenja, gotovo podjednako u muškoj i ženskoj konkurenciji. Damir Mikec je krunisao bogatu karijeru na olimpijskim igrama u Tokiju 2021. godine, kada je osvojio srebro u disciplini vazdušni pištolj 10 metara. Seća se tačno Tokija, gde ja 3 dana pred sam nastup bukvalno krećem, pričam sam sa sobom na glas. U jednom momentu daj što pre da počne, sad ću da pokidam. Drugi dan već kreće panika, ne znam, nemam taktiku jasnu, ne znam šta ću da radim, kako ću da se s tim pritiskom. Pa onda sljedećem trenutku si opet jak i opet si, i to se tako, to je takva klackalica, nešto što samo sportista zna. Kad me baš, da kažete, pod navodnicima puklo i mene, da kad mi je došlo, baš kad sam postao jako, jako svestan, je ulazak u samo olimpijsko selo, gde ispred naše zgrade je bilo oko sigurno 50 sportista koji su izašli da me dočekaju. I evo sad, kad to pomislim, me prođe onako baš žmarci i neko samo viknu, evo ga, i svi ustaju i krenu da aplaudiraju, još onako ono odzvanja od zgrada. I naravno kreću suze, svi mi čestitaju, svi me grle. Sinonim za uspehe u konkurenciji dama je Zorana Arunović, koja je tokom bogate karijere bila i evropski i svetski prvak. Ipak neke medalje se izdvajaju od drugih. Ja sam nekome pričala da su meni medalje kao deca. I onda sam dodala, ali ja sve svoje medalje držim u kutijama za patike. Ovo je tako da to baš i nije onda istinito da su kao deca, ali stvarno, sad kada bih rekla da postoji neka određena, možda bih slagala, jer svaka, posebno od ovih većih, ima neku svoju priču. Imamo 2015. i Evropske igre, gde sam izašla u nekom totalnom knockdownu. Bio je to jedan strašno težak period za mene, jako, jako naporan u svakom smislu, u emotivnom smislu posebno. Iz jednog emotivnog knockdowna sam bukvalno otišla tamo da vidim šta ja sad u ovakvom stanju mogu da uradim. Trenirala sam, baš sam mnogo trenirala. I uzela sam zlatnu medalju. I naravno 2018. svetsko prvenstvo, srebrna medalja, opet kvota za olimpijske igre u Tokiju, gde sam isto iz jednog jako dobrog, punog treninga odlučila da ću ja sad idem tamo da uzem medalju. I ja sam otišla tamo da uzem medalju, ali sam shvatila usput da postoji dosta praznog hoda tamo i da moram nešto da radim, da nađem sebi nešto čime ću da radim. Tako da sam uspela da spremim 2 ispita za 3 nedelje. Da, ponela sam gradivo sa fakulteta i uspela sam za 3 nedelje da spremim 2 ispita tamo.
Malo u Beogradu, malo tamo, tako da kad sam se vratila, položila sam dva ispita. Tako da sve ukupno imamo medalju, kvote za olimpijske igre i dva ispita. Meni top. Rezultati srpskih strelaca su za svaku pohvalu, ali oni teško da bi bili mogući bez pomoći države i Streljačkog saveza Srbije. Na čelu krovne asocijacije je čovek koji se i sam dugo godina bavio streljaštvom, zbog čega lakše razume potrebe sportista. To je sport koji je Srbiji doneo 14 olimpijskih medalja. Jasno Šekarić, između ostalog, od strane Svetske streljačke federacije, proglašena za najuspešnijeg strelca sveta 20. veka. To nema niko. To ima samo Srbija. Prvo smo postali dobri sagovornici ministarstva, a nakon toga smo svojim delima dokazali da smo dobri saradnici. Tako da je ta saradnja prethodnih nekoliko godina na odličnom, na izuzetnom nivou. Po ugledu na ostale sportove u kojima je infrastruktura na zavidnom nivou, strelci imaju sve bolje uslove, a kruna saradnje države i saveza biće rekonstrukcija Nacionalnog streljačkog centra. Uslovi su mnogo bolji nego što su bili pre, recimo, 10 ili 15 godina. Od kako sam ja na čelu Saveza 2017. godine, iz godine u godinu se poboljšava situacija u streljaštvu. Mi smo obezbeđeni materijalno, odnosno naši vrhunski sportisti su obezbeđeni, imaju sve. Dakle, država brine o njima, i Ministarstvo sporta, i Olimpijski komitet, i Republički zavod za sport i medicinu sporta i Sportski savez Srbije. Dakle, sve su to institucije sa kojima imamo odličnu saradnju i bez čije pomoći mi ne bismo mogli da napravimo ove rezultate koje imamo. Tako da nam je u planu da u budućem periodu obnovimo streljačku infrastrukturu u Srbiji. Za početak, Nacionalni trening centar na Carevoj Ćupriji, koji je sazidan 1957. godine, I od tada postepeno propada. Dakle, vreme je da se on obnovi i zajedno sa državom smo stigli dotle do građevinske dozvole i ja se nadam da ćemo sledeće godine ući u realizaciju tog projekta. Ni srpski veslači ne oskudevaju u medaljama. Trocifren broj njih osvojen je u prethodnoj deceniji na raznim takmičenjima širom sveta, a najsjajniju sa Evropskog prvenstva 2013. u Sevilji doneli su Nenad Beđek i Nikola Stojić. S obzirom da je takmičenje bilo početkom juna, spremali smo se u Beogradu i odavde smo otišli na takmičenje. Odlično smo se osjećali. U prvoj trci smo imali najbolje vreme od svih posada. To su bile kvalifikacije koje su se održale u petak. Preskočili smo, da kažemo, repesaž. U polufinalu smo takođe pobedili i trećeg dana takmičenja u finalu smo ubedljivo, nismo poveli od samog starta, ali smo posle nekih 700 metara izbili u vodstvo i samo smo povećavali razliku i prilično ubedljivo smo izvestali i pobedili. Ko je gledao trku poslednjih 5-6 zavesla, ja bukvalno se stao više, pošto sam vidio da smo prvi i već sam počeo se radovati prvo zlato u životu. Bilo jako lep osjećaj koji bi ponovio svake godine bi ga ponavljao, ali nažalost nismo uspeli, ali bilo je drugih radosti. Već naredne godine srpski dvojac bez kormilara je pred domaćom publikom, ali i u promenjenom sastavu, odbranio titulu prvaka Evrope. Sledeće godine 2015. Miloš Vasić i Nenad Beđik su bili treći na svetskom prvenstvu, bili su u finalu evropskog prvenstva. Ta bronzana medalja na svetskom prvenstvu spada, da kažem, u najviši rang medalja koje su veslači iz Srbije osvojili u poslednjih 40 godina, jer pre toga na svetskom prvenstvu smo osvojili Višatski 2001. i 98. godine medalje srebro i bronzu, tako da je to bila prva medalja na olimpijskoj disciplini posle 14 godina i to je bio izuzetno veliki rezultat. Nakon toga Miloš i Nenad su bili, ja mislim, 17. su bili bronzani. 2021. kada sam ja počeo da radim kao trener sa Milošem i Martinom Mačkovićem, osvojili smo bronzanu medalju na evropskom prvenstvu, bili smo prvi na svjetskom kupu i peti na olimpijskim igrama. Ove godine Jovan Arsić, koju treniram takođe, od 21. godine je osvojila bronzanu medalju na evropskom prvenstvu i ostvarila je normu za učešće na olimpijskim igrama u Parizu sledeće godine. Beograd je prethodnog leta bio domaćin svetskog prvenstva,
a evropsku elitu ugostiće 2025. godine, što će dodatno popularizovati jedan od retkih sportova u kojima protivniku želite da gledate u leđa. Glavni grad Srbije organizacije najvećih svetskih takmičenja ima veliku podršku državnih organa. Sa ove strane, trenerske, sada kad gledam, uslovi su mnogo bolje nego što su bili. Sećam se ja kad sam ja počinjao da treniram i to je, nije bilo mogućnosti da ovi čamci koje današnja deca veslaju, to je bilo nezamislivo veslati u njihovim godinama u doba kad sam ja trenirao. I sve to se promenilo u poslednjih 5-6 godina, što je super stvar. Znači, dobili smo bolje uslove za rad. Milenko Zorić i Marko Tomićević znaju ne samo kako je biti deo najprestižnijeg događaja u svetu sporta, već i kakav je osjećaj osvojiti medalju na tom takmičenju. Srebrom u trci na 1000 metara u Riju 2016. prekinuli su post dug 32 godine, pošto je srpski kajak čekao na medalju sa igara još od Los Angelesa. Ta medalja, taj dolazak u Srbiju, tek tada se osjeća ta atmosfera i taj veliki uspeh. Jer u kajaku kada osvojite medalju, uglavnom na aerodrom dođe porodica, prijatelji i to je to. A kada smo osvojili medalju u Riju, naravno bili smo sa svim našim ostalim sportistima koji su osvojili medalju. Išli smo na doček ispred Skupštine gde nas je dočekalo mnogo ljudi i onda kada to osetite, a to sam mogao samo da vidim na televizoru još kad sam bio dete, pa kad sam gledao naše košarkaše, odbojkaše, kada su bili dočekani ispred Skupštine, stvarno sam zamišljao to da li će to jednom da se desi meni u sportu. I onda, eto, imao sam tu priliku da mi se to desi, da osetim kako je to i tek tad shvatam koliki je uspeh to. Imali smo dobru trku, solidnu, ali ne i najbolju. Bilo je dovoljno za srebro, nismo bili ni daleko od zlatne medalje, ali nije to bilo ono što smo kasnijih godina, 17. i 18. uspeli, ali u svakom slučaju ostaje jedno divno iskustvo i, mislim, olimpijska medalja. Tandem iz Bačke Palanke i Bečeja u Brazilu je samo najavio naredne uspehe. Do titule prvaka sveta stigao je sledeće godine u Češkim Račicama. Sve se poklopilo, ono što smo rekli da u Riju nismo imali od starta da se poklopimo taj naš ritam, da uhvatimo. U Račicama smo već posle starta uhvatili to i stvarno je bio jedan, ako mogu da kažem, fajt sa Nemcima. Da dobiješ titulu svetskog šampiona i ne samo to, nego taj osjećaj kako smo mi išli u toj trci, to je nešto se pamti. Mislim, mi smo kao da smo nas dvojice držali jedno veslo otprilike, to je taj bio osjećaj savršenstva. Godinu dana kasnije, Beograd i Ada Ciganlija bili su domaćini šampionata Evrope, na kojem su Zorić i Tomićević došli do titule prvaka u vremenu svetskog rekorda. Ta medalja u Beogradu mnogo mi znači. Prvenstvo to što ste napomenuli, što je pred domaćom publikom, pored toga što je i do sada najbrže izveslano vreme, što smo dokazali da smo do sada najbrži čamac koji je postojao na toj disciplini. Prvi put sam imao i tu priliku da veslam pred svojim detetom, pred svojim sinom. I to mi je nekako onako, sećam se da kada sam išao na trku, da malo sam imao po prvi put onako neku tremu, ali da nije sa sportske strane, nego onako neka trema, kako se to sada izgleda, sad tu mi je porodica. To mi je dodatno neku energiju dalo i ja to sećam se te trke, sada ovako prolazi kroz mene taj osjećaj svaki put kad se setim kako je izgledalo. Postoji tu pritisak i želi smo stvarno to se desi pred našom publikom i mislim da nam je puno i pomoglo što je to bila naša publika. Ipak sam tu video i roditelje i brata i drugare i mnogo poznatih ljudi koje znam da čekaju tamo na cilju. Tako da to je ostavilo utisak i stvarno smo napravili rezultat van očekivanja. Zorić je po okončanju karijere posvetio radu sa mlađim kategorijama i potpuno je svestan da bez pomoći države ne bi bilo, niti će biti novih šampiona. Bio sam u vrhunskom sportu od 2010. godine i stvarno moram da kažem da tu od 2012. 13. godine već kreće dosta ulaganja u kajak. Naravno i dolaze neki rezultati, već smo imali, pogotovo onda posle Rija isto. Tako da mislim da ministarstvo
omladine i sporta i Olimpijski komitet Srbije prepoznaje rad Kajakaškog saveza Srbije i dosta ulažu u srpski kajak. Polovinom novembra šahisti su postali prvaci Evrope i tako doneli prvu medalju sa velikih ekipnih takmičenja u Srbiju nakon pauze od 34 godine. Naš šah je bio dugo decenija, više decenija u krizi i mi smo naravno želeli da pređe vreme kada smo se sećali uspeha, davnih uspeha, da polako i mi stvaramo deo istorije. To se desilo malo brže nego što smo i planirali. Mi smo na ovo takmičenje na prvenstvo Evrope išli sa nekim očekivanjima da uđemo u negde u prvih 5-6 ekipa, odnosno da budemo blizu borbe za medalje. Naravno da zlatna medalja nije bila ni u najlepšim snovima, bili smo realni, ali igrači su pružili svoj maksimum. Poklopilo se mnogo faktora dobra forma svih igrača i mi su pružili, kažem, partije izvan svih očekivanja i došli smo do zlata. Šah je među tri najmasovnija sporta u Srbiji, jer u blizu 400 klubova ima oko 16.000 registrovanih igrača. U Šahovskom savezu očekuju još veću masovnost kada se ova drevna igra vrati u škole. Šah je bio više puta ulazio u školski sistem, ali u najvećem meri zbog nedovoljnog pripremljenosti Šahovskog saveza on nije dugo godina ostajao u školskom sistemu. Mi očekujemo i već smo dobili podršku i od predsjednika države i od vlade Republike Srbije da se šah vrati u škole već od sljedeće školske sezone. Sljedeći razgovor je sa Ministarstvom prosvete o konkretizaciji te ideje i tog plana i to će dodatno naravno da mesto šaha u našem uopšte društvenom životu i u životu najmlađih ozbiljno se postavi. Paraolimpijci Srbije osvojili su 17 medalja u 2023. što ovu godinu čini jednom od najuspešnijih u istoriji Paraolimpijskog komiteta Srbije. Svega toga teško da bi bilo bez pomoći države. Sve te medalje o kojima govorimo se samo tamo dodeljuju. One se ovde ostvaruju. Evo, ovo je mesto. I ovo je jedna priča gde sam ja impresioniran. 17 medalja u jednoj godini za jednu malu državu Srbiju je izuzetna priča. Kruna ovog ciklusa biće paraolimpijske igre u Parizu naredne godine, na kojima je cilj da se nadmaši učinak iz Tokija. Mi imamo još u Kobeu, u maju, svetsko prvenstvo, gde jedna najmanje sa 6 članova će učestvovati naša atletska, paraatletska reprezentacija, gde može da taj broj učesnika u Parizu bude i do 20. Ja se nadam da, pošto pratim svih 18 saveza, ja naravno u okviru Paraolimpijskog komiteta, a to je posebno i svrstano u kategoriji saveza prema državi, da će taj broj medalja biti tu negde između 6 i 9. Trostruki uzastopni šampion sveta u bacanju čunja Željko Dimitrijević motiv pronalazi u činjenici da je od svog prvog takmičenja na postolju i to gotovo uvek sa zlatom oko vrata. Tačno je to da gde god sam se pojavljivo do Tokija, do Japana, sam imao 100% učinak, 9 velika takmičenja, 9 zlatnih medalja. A onda u Tokiju se desilo to da je čovjek kog sam samo 2-3 meseca prije toga na Evropskom prvenstvu u Poljskoj ostavio 6 metra iza sebe, me je pobedio. I to mi je glavni motiv i glavni razlog što sam odlučio da probam da nastavim i da mu se suprotstavim, ako da Bog, u Parizu. Razlog što je toliko uspešan nije fizička snaga, već tehnika bacanja, kojom ne mogu da se pohvale njegovi rivali. Tehnika je nešto što drugi nema. Tu je možda moja prednost, moje primuštvo u odnosu na njih. Imamo maka u mojoj kategoriji koji dižu 60-70 kg iz benča. Kažem, ja ne bi mogao ni olimpijsku šipku da podignem koja je 20 kg, ali džaba to kad ne znaju tu snagu da pretoče u hitac. Poenta je, tehnika se uči godinu. Poenta je svu tu snagu pretočiti u brzinu izbačaja i eksplozivnost i znati kada se pusti spravo. Znači, što duža amplituda i kad se to dobre poteze pamtiti u glavi, da bi mogli da se ponovi, jer ako se slučajno desi da baciš na treningu neki dobar rezultat, a ne znaš da ga ponoviš, to ništa ne znači. Pripreme za takmičenja obavlja na travnjaku iza svoje zgrade, jer mu tako odgovara, a krov nad glavom i ekonomsku bezbednost stekao je šampionskim premijama. Od države dobija isto kao i svi ostali olimpijski šampioni.
zahvaljujući tim sredstvima i tim novcem kupio sam sebi stan i sad izašao sam iz doma da ne popunjavam mesta nekom kome je potrebno, ko što je meni bilo potrebno. A imam i nacionalno priznanje najviše ranga, to je potpuno kod nas u Srbiji izjednačeno, znači sa olimpijcima i paralimpijcima, iste su nagrade. Zašto ovde bacam? Tu mi je najlakše. Najlakše mi je zbog transporta, imam livadu pored zgrade i tu bacam. Inače, što se tiče teretane, ja u teretanu ne idem, ja bench ne mogu da dižem, ja radim sa tegovima koji su manje kilaže, ono po 3-4, to su tegovi koji idu na ruke, koji se vežu sa žičak trakom. Tako da mi to nije nikakav problem. Predolimpijska godina rezervisana je za svetsko prvenstvo u Parizu, na kojem su srpski paraolimpijci osvojili 5 medalja. Dve obe srebrne pripale su Saški Sokolov, i to u bacanju koplja i trci na 200 metara. San svakog sportiste je da uzme odličje na nekom velikom takmičenju, da li to je evropsko, svetsko ili paraolimpijske igre. To je veliki postreh za dalje rad, tako da meni je falilo u kolekciji svetska medalja, to sam uzela. Hvala Bogu, dva puta sam bila vicešampion sveta. U tom trenutku prolazi bukvalno cela sportska karijera od toga kako sam krenula, kako sam se borila sama kroz život, kroz sport, prvo kroz futbol, pa rukomet, onda para atletika. Profesionalni sport iziskuje izuzetno velikog odricanja, što privatnog, što profesionalnog, tako da doći do tih rezultata nije mala stvar i kada uzmete tu medalju, to je svega 25 sekundi na 200 metara, neko kaže šta je 25 sekundi, za tih 25 sekundi se radi godinama ili ceo život. Iz Pariza se sa zlatom oko vrata u disciplini bacanje čunja vratio Filip Graovac. Ponos, to je ono prvo što mi padne na pamet. Kad stanete na taj podijum, kad vidite vašu zastavu, vašu himnu, to je ono što izbije iz vas to unutrašnje zadovoljstvo da ste uspeli da dođete na vrh sveta. Paraolimpicima je podrška porodice najznačajnija, jer bez nje bi teško osvajali odličija širom sveta. Ogromni prelomni trenutak u vašem životu i da bi se izdigli iz te situacije, mislim da je tu porodica ključna. Naše očekivanja su, eto, mogu slobodno da kažem, medalje na olimpijskim igrama. Da prenesem poruku svima da treniraju, da se bave sportom, da jačaju i fizički i mentalno kroz sport, da ne odustaju i da, eto, idu korak po korak. Podrška resornog ministarstva i Paraolimpijskog komiteta od izuzetnog je značaja za srpske sportiste. Izjednačeni smo sa olimpijcima, naše stipendije su izjednačene kao olimpijci, tako da iskreno država ulaže, imamo i dvoranu sada, hvala Bogu, možemo i mi da koristimo, tako da uslovi su znatno bolji. Dvorana je trebala Srbiji, trebala je Beogradu, iskreno ovde su svi reprezentativci i teško je sprinterima i tačno je svim atletičarima da treniramo po hladnom vremenu, tako da ova dvorana je odličan uslov u ovom zimskom periodu. Sve pomenute trofeje, sve osvojene medalje, sve prolivene suze radosnice i kapi znoja da bi se do njih došlo, sportisti ostavljaju iza sebe. Za sve njih sutra je novi dan, tokom kojeg opet moraju izvući maksimum iz svog tela, ne bili ostali na vrhu. Vremena za odmor i život na lovorikama stare slave nema, jer se sledeće godine od 26. jula do 11. avgusta održavaju olimpijske igre u Parizu. San svakog sportiste. Za sada imamo 50 mesta na olimpijskim igrama i ovo je period kvalifikacija. Očekujemo sad vaterpoliste, očekujemo maltene u zadnjem momentu mušku odbojku, još mnoge druge sportove, da vidimo šta će se, koji će broj biti na kraju. Maksimalno težište ćemo da bacimo na to, da probamo da ostvarimo taj cilj, a to je dvocifren broj medalja. U razgovoru s predsednikom isto, tamo kad sam bio, pošto on onako baš manijakalno prati sport, jako dobro ga poznaje, ja sam rekao da se ostavimo prognoza, jer šta ja znam, meni prognoze nisu dobre. Nisu dobre i uvek kad se diže velika buka, mi loše prođemo. Zašto to radimo? Zašto te mlade ljude, njihove trenere, stavljamo im teg za vrat? Pusti ih da igra, neka daju najviše što mogu daju toga dana i sve će biti u redu. Svaka medalja osvojena za Srbiju donosi slavu, sreću i radost, ali i finansijsku sigurnost.
To bi trebalo da bude dodatni motiv za svakog parijskog olimpijca. Pa država nam tu puno pomaže. I onda kad kažu predsednik ili predsednica vlade ne daje svoj novac, pa jel Macron daje svoj novac? Jel moj prijatelj Sanchez iz Španije daje svoj novac? Jel, evo, koja zemlja će da da tolike nagrade koje je predsednik obećao za zlatnu medalju? Ni jedna, ni bogatija zemlja. I kad izračunate koliko tih para možda bude 5 miliona. Za 5 miliona dao Bog da uzmemo što više zlata, da se država istroši, ali da naš ugled strašno, strašno poraste i sad je veći. Imamo pravilnik da će biti zlatna medalja 50.000, predsednik je rekao da dobićete i 200. Znači, nema problema. Samo nam treba znanje, treba nam rad, treba nam motivacija. Infrastrukturu ćemo da napravimo i pravimo je. Novca ima, hvala Bogu, ima i u državi novca i ima razumevanja ka sportu. Posle olimpijskih igara u Parizu neće stati svet, već će se točak uspeha i neuspeha, pobeda i poraza, sreće i tuge i dalje vrteti. Zato je važno napraviti strategiju koja će omogućiti mladim ljudima da se iskažu na sportskom polju. Pre neki dan sam baš u Zaječaru razgovarao s predsednikom Vučićem. Mi kad je omladina u pitanju, nemamo dobru situaciju. Imamo negde oko 68% srpske omladine sa problemima kičme, kifoze, ravne tabane i tako dalje. Samo 12% tog korpusa srpske dece se bavi sportom, od toga 4% pod nadzorom trenera. Ali sešćemo ovih dana da vidimo da se napravi detaljan program. Ja sam se već ponudio predsedniku da Olimpijski komitet to može da uradi. Vrlo seriozno i jako dobro na opštu dobit. Evo recimo, niko u Srbiji ne zna ili mali broj da u Knjaževcu imate kliniku, ja sam moju unuku vodio, neinvezivnu metode, dete legne i vi za pola sata dobijete ovakvu skriptu njenog stanja ili njegovog stanja, sve detaljno urađeno. Mislim da slična mašina postoji u Nemačkoj i još negde, ne znam. Kao Sportski savez Srbije zaista obilazimo sve opštine po Srbiji, pomažemo klubove sa loptama, sa opremama. Sada će se malo više ulagati, mislim, i u školsku opremu od sledeće godine, da obnovimo školske opreme u salama. Naš cilj je da, bez obzira iz kog je mesta dete i kojim se sportom bavi, treba mu ukazati i pričiniti i dati mu uslove da se bavi u svom mestu sportom koji želi, bez obzira gde on živi. Zadatak čitavog društva je da deci i omladini obezbedi optimalne uslove za trening, kako bi u budućnosti čitava planeta Srbe smatrala sportskom nacijom. Država je to prepoznala. Mislim da idemo na dobrom brodu, bez rupa, i preko talasa i nevera i svega, i da idemo dobro. Predstavnici Srbije na najvećim svetskim takmičenjima u kolektivnim sportovima su u prethodne tri godine redovno bili na postolju i donosili radost čitavoj naciji. U tom periodu osvojili su čak 27 zlatnih, 16 srebrnih i 25 bronzanih medalja. S obzirom na to da su uslovi za pripreme sve bolji i bolji i da se u sport ulaže sve više finansijskih sredstava, građani Srbije sa velikim nestrpljenjem očekuju olimpijsku 2024. godinu i novu žetvu odličja, ne samo u Parizu, nego i na svim drugim borilištima širom sveta.